Ovo je najkremastija pasta od toliko jednostavnih sastojaka iz frižidera. U 3 litre vode stavite 2 paprike crvene i pola paradajza pa stavite da prokuva. Za to vrijeme spremite jedno jaje koje ćete ulupati, pa posolite po vašem ukusu i dodajte neke začine. Ja dodajem bosiljak, peršun i dodajem 1 kašiku kisele pavlake, pa ću da pomešam sve ove sastojke da budu veoma kremasti. Zatim uzmite 50 grama nekog sira koji imate u frižideru, pa ga izrendajte ovako na sitno rende, pa taj sir dodajte unutra u ove izmućene sastojke, pa sve zajedno sjedinite. Za ovaj recept potrebna vam je i neka salama. Ja sam ovdje imala budimsku, možete upotrijebiti bilo šta, slaninu, bilo koju salamu koju imate u vašem frižideru, oko 100-150 grama, iseckajte na dosta sitno i spremite. Kada voda proključa, to će se desiti kroz par minuta dok ste pripremili sve ove sastojke, ja ću da je posolim i imam ovdje tagliatelle domaće koje se spremaju za 4 minuta, pa ćemo ih dodati u ključalu vodu i ove tagliatelle spremiti al dente. Kroz 4 minuta tagliatelle su gotove, sklanjam ih sa ringle i sada ću prvo da sipam par kutlača vode u kom se pasta kuvala i da izvadim povrće koje smo obarili. Imala sam, pola paradajza i 2 crvene paprike, a vi možete upotrijebiti bilo koje povrće koje vam je ostalo u vašem frižideru. Ostatak vode samo procedite od paste. Sada ćemo da očistimo povrće i da ga iseckamo na veoma sitne kockice, ovako kao ja, pa ih dodajem u posudu sa sastojcima koje smo spremili i sve zajedno dobro promešajte. U ovu posudu ja ću da dodam 150 ml vode u kojoj se pasta kuvala, pa sve zajedno izmešajte i sada ovu smesu sipajte u blender i dobro izblendajte. Možete izblendati sa štapnim mikserom kako vam je lakše. Spremite oko 30 grama putera, otopite ga pa dodajte salamu po izboru i vrlo kratko je prodinstajte nekakvih minut, 2, pa dodajte ovaj naš savršen sos koji smo spremili i mešajte na vatri koja je malo jača od srednje dok se sos ne ugusti. Malo ću dodati još rendanog sira i promešati kako bi sve bilo fantastično kremasto. Možemo dobiti savršeni sos kao što vidite i bez pavlake za kuvanje, veoma zdrav i ukusan. Dodajte pastu po izboru koju ste prokuvali, sve zajedno promešajte i sjedinite i naš ručak je vrlo brzo spreman. Zaista mislim da ćete biti oduševljeni sa ukusom. Toliko su sastojci jednostavni, možete ih pripremiti svaki dan. Povrće po izboru, salama po izboru, ukus je fantastičan, začinite po vašem ukusu i zaista uživajte u jednom jako finom obroku koji se nadam da će vam se dopasti, posebno ako volite pastu. Odgore sam posula malo peršuna i imam nekog mešanog začina ljute paprike i čilija. Jako je i dekorativno, a fantastičnog je ukusa od vrlo jednostavnih sastojaka. Ovu pastu sam prvi put isprobala i zaista sam veoma zadovoljna. Pišite mi kako vam se dopada ovaj recept. Hvala vam na gledanju, javite mi obavezno ako isprobate, a ja ljubim vas sve puno i vidimo se u nekom novom videu. Do tada želim vam prijetno!